Srdačan pozdrav svim ljubiteljima šaha. Sada je pred nama 11. partija meča za titulu šampiona sveta između šampiona Magnusa Carlsena i Jelena Nepomnjaščuk. Dakle, do kraja ostalo još 4 partije. Nepomnjaščuk mora da zabeleži bar 3 pobede u preostala 4 duela uz jedan remi kako bi izjednačio skor i izborio se za doigravanje. Veoma, veoma težak zadatak za njega, praktično neizvoljiv, ali postavilo se bar pitanje da li će moći da dobije jednu partiju i da donekle unese neizvestnost u preostali tok meča i da popravi malo sopstveno raspoloženje i raspoloženje svojih navijača. On je ovu partiju vodeći bele figure otvorio kao i praktično sve partije osim partije broj 9, dakle potezom E4. Samo je jednu svoju belu partiju otvorio potezom C4 i to je partija bila i predmet naše prethodne epizode ovde. Kasnije se opredelio za potez E5, dakle to je njegov odgovor u ovom meču, to je njegov A odgovor, nije bio izazvan dovoljno jako da primeni B rešenje, jer je upravo na ovaj način uspeo da se bez problema odbrani u svim partijama. Skakač F3, skakač C6 i na ovom mestu iznenađenje. Dakle, nemamo lovac B5 i špansku partiju, kako smo imali u 3 okršaja do sada, već tihu italijanku. Naravno, ovo otvaranje veoma često po karakteru pešačkih struktura podsjeća na špansku partiju, pojedini manevri su veoma slični, ali s druge strane igra ima manje forsirani karakter i u suštini ovde nema previše linije koje je potrebno memorisati, već se sve svodi na poznavanje sitnih detalja gde koja figura pripada i na poznavanje subtilnosti pozicije. Rokada i na ovom mestu potez A5. To nije, kao što pretpostavljate, najčešće igra na ovom mestu. Pre svega se igra H6 ili rokada, u zavisnosti od toga da li se crni plaši poteza lovac G5, pa onda igra H6 uz rokadu ili odmah rokira. A6 i A5 jesu potrebni potezi kako bi se obezbedilo utočište na polju A7 za crnog crnopoljnog lovca, ali obično crni ne reaguje na ovaj način dok nije isprovociran. Top E1, lovac se sklanja na polje A7, iako je sada potezom A5 onemogućen potez B4, Carlsen sklanja svog lovca na polje A7 predostrožnosti radi. Dakle, odlaže rokadu i kao što vidite, isto tako nepovlačeni potez K6, ispitujući da li je u stvari Nepomnjaščuk s druge strane spreman da se upusti u linije sa lovac G5, koje su puno oštrije karaktera i veoma često vode čak i do žrtve lovca za dva pešaka i razaranje crne rokade na kraljevom krilu, odnosno onemogućavanje crnog da rokira uopšte. Skakač A3. Ovo je jedan od mogućih načina razvoja skakača. Uglavnom smo bili svedoci razvoja preko D2 na F1 i onda ovaj španski, da tako kažemo, skakačev manevar gde beli u nastavku pozicionira svog skakača na E3 ili na G3, češće na G3. Potez sa skakač A3 i skakač C2 jeste manevar koji je u vrhunsku praksu uzveo Viši Anand i ima ideju sa tim da se pojača u suštini mogućnost belog da odigra D4, jer sa polja C2 polje D4 je pod kontrolom, kao i polje B4. H6, dakle, jasno je da Sara Carlsen obezbeđuje rokadu, skakač C2 rokada i na ovom mestu potez lovac E3. Nebrojno puta smo rekli da crni želi da razmeni belopoljne lovce, beli želi da razmeni crnopoljne lovce i u principu ukoliko crni želi da pobegne od toga, on jednostavno mora lovca povući na B8, što se nikada ne dešava, znači crni bez problema uvek prihvata ovu razmenu, dok beli ponekada na vreme sklanja svog lovca na B3 kako bi mogao da ga skloni na C2, ali u ovoj situaciji očigledno je da Nepomnjaščuk nije bio rad da troši poteze za sklanjanje belopoljnog lovca. Skakač, lovac uzima na E3, skakač uzima na E3. Ova situacija kada je skakač na polju C2 pa može uzeti skakač, obično je u ovim situacijama skakač na polju D2 ili na F1 i onda se opredeljuje za uzimanje topom ili pešakom u zavisnosti od toga da li želi da podrži brzo D4. Ali ovom prilikom skakač uzima na E3, top E8. To je potez koji direktno igra protiv D4, jer bi onda u slučaju uzimanja ED4 visio pešak na polju E4, kao što vidite. Nepomnjaščuk povlači A4, stopira dalje kretanje crnog pešaka na damenom krilu i sledi potez lovac C6. Dakle, kao što sam napomenuo i kao što smo više puta videli, beli je odradio svoj deo priče, dakle razmenio je crnopoljce, sada crni razmenjuje belopoljne lovce. Naravno, obzirom da je crni pešak na polju A5, a ne na polju A6, u ovoj situaciji bi Nepomnjaščuk mogao da odigra i lovac B5 sa nešto većom
komplikacijama i sa čuvanjem figura na ploči, ali on je očigledno bio zadovoljan uzimanjem na e6. Top uzima na e6, nije retko uzimanje ni pešakom, pešak je ovde koristan zbog toga što ima pojačanu kontrolu nad poljem d5, ali uzimanje topom je takođe naravno zdravo rešenje. Dama b3, dobra dijagonala za damu i napad na pešaka na polju b7, stoga dakle Kasen odgovara prirodno potezom b6, centralizacija topa i na ovom mestu Kasen se upušta u klasičan ovaj skakačev manevar koji smo videli više puta i u španskim pozicijama, skakač se prema nevriše na kraljevo krilo, a eventualno omogućava crnom da igra pešacima da uz c6 i d5 postigne prodor na daminom krilu u centru. h3, jedan fini potez, polje g4 je važno, a je naravno potrebno dati malo lufta kralju. Dama d7, skakač h2, dakle sa jasnim idejom je potez skakač g4 uz razmenu para skakača. Oba igrača su fino pozicionirala i centralizovala figure, imaju veoma skladan razvoj, beli ima nešto veću aktivnost, ali to je sve veoma, veoma minimalno. Skakač sa h na g4, skakač uzima i na ovom mestu se nepomnjašči odlučio za uzimanje pešakom, što je bolje od uzimanja naravno skakačem. Uzimanje pešakom je dobro rešenje, eventualno nastavku uz g3 i sklanjanje kralja, top može igrati, pešak može nastaviti dalje i eventualno može doći do problema za crnog kralja. Naravno, treba reći da je veliki broj figura razmenjen, da beli nema više toliko, tako kažemo, napadačkog arsenala, ali opet ideja sa kvarenjem pešačke strukture uz ideju da ovaj pešak služi kao ovaj probojni pešak nije nikako loš. I upravo ono što je najveća vrlina, ili da kažemo baš možda ne najveća, ali jedna od velikih vrlina svetskog šampiona, jer onih ima zaista na pregršt, jeste njegova sposobnost da osjeti u kom trenutku treba da igra na odgovarajući način. On osjeća da nešto kuva na kraljevom krilu Nepomnjašči i odmah udara u centru. Dakle, aktivnost protivnika po krilima, uvek pariramo aktivnošću u centru i obrnuto. T5. Nepomnjašči pronalazi najbolji mogući potez, to je potez D4. I sad ima ovu veliku pešačku napetost, dakle, četiri pešaka u centru, moguće su različite uzimanja, obi igrači igraju veoma optimalno i prilično brzo. Kasen se posle razmišljanja desetak minuta odlučio za potez E pešak uzima na D4, koji nije jedin, ali svakako je dobar i Nepomnjašči odgovara takođe ispravno potezom E pešak uzima na D5 tempo na top. Naravno, ovaj potez je dobar zbog toga što skakač uzima na D5 nije nikako dobro, zbog skakač uzima na, top uzima na D4 i sad je ovaj skakač veoma neugodno vezan, napadnut je tri puta i u principu mora da bude nezgrapno branjen topom, što nije nikako srećno rešenje. Stoga, dakle, Karl se ne uzima pešaka na D5, već odigrava potez top E4. Dakle, štiti ovog pešaka ovako bočno, tako kažemo, i preti da uzme skakača na polju E3. Na ovom mestu se Nepomnjašči odlučio za dobar potez, potez dama C2 napad na topa. Naravno, top uzima na D4 bi Kasin jedva dočekao jer bi mogao da razmeni par topova i na ovom mestu verovatno da nastavi potezom G6 pa možda odmah i da uzme pešaka na polju D5. Ali u partiji Nepomnjašči ostavlja crnog topa na E4 u životu i igra potez dama C2. Top F4. Pretnja i pokazalo se presudnim trenutak u partiji. Na ovom mestu je vukao potez G3, uzvraćajući pretnju sopstvenom skakaču, pretnju prema crnom topu. Nepomnjašči smatrajući da taktički na ovaj način on dovoljno komplikuje poziciju i da osvaja dovoljan materijal. Vidjet ćete šta se dogodilo. Na ovom mestu je svakako puno sigurnije bilo uzeti pešaka na polju D4, dopustiti razmenu i topova, razmenu i skakača, ali očigledno da bi ovakva pozicija, pošto je ovu liniju koja je potpuno forsirana propustio kroz svoju glavu Nepomnjašči, procenio da je potpuno bez krvi, da nema apsolutno nikakvih izgleda da igra na prednost toj poziciji. Napadnut je ovde, najbolje napasti damu, dakle potpuno top deseni, proterati je sa osmog reda, sad se vidi koliko je korisno da i kralj ima lufta i u suštini pozicija je potpuno jednaka. Očigledno se to nije dopalo, Nepomnjašči, iako je to dakle bilo potpuno ispravno, dakle iniciranje izmene na D4 i na D5 i on povlači potez G3. Ovaj potez bi bio fenomenalan
da ne gubi odmah. Kako obično kažem u šali, ima jednu veliku manu, a to je činjenica da jednostavno Crni može žrtvovati kvalitet. Dakle, Carlsen je spremno uzeo skakač na polju e3, dopustio pad svog topa na f4, zbog toga što dama ulazi sa sjajnom silom na polje g4 u šah. Dakle, on uz minimalnu žrtvu materijala dolazi do sjajne aktivnosti. Kralj f1, dama h3 i na ovom mestu se kralj vratio na g1. Kralj e2 nije ništa bolje, to što pešak uzima naravno na f2. Ovde nema previše izbora, ukoliko kralj uzme, naravno sledi mirno dama h2 šah i pada dama zbog ovog skjuera, a ukoliko bi se pokušao zaštititi na ovaj način beli, dakle top f1, sklanja topa i blokira pešaka, naravno onda skakač f5 sa matnom pretnjom dama e3. Veoma, veoma teška pozicija, praktično neodbranjiva. Dakle, kralj ne može na e2, iz toga je Carlsen odigrao potez kralj g1. I sad dolazi do jednog veoma interesantnog trenutka. Dakle, u 26. smo potezu, dakle, još 14 poteza do vremenske kontrole. Carlsen ima 45 minuta na satu i povlači potez koji nije loš, ali nije ni blizu optimalnog. On je povukao potez skakač f5, naravno želeći da zakomplikuje igru, s idejom naravno da aktivira skakače i da zakomplikuje poziciju oko belog kralja i izazove mat. Ali imao je praktično forsirano rešenje pred sobom koje bi ga mnogo brže dovelo do pobede. Da li on ovo nije video ili se smatrao da je to previše rizično i da ima mirnu soluciju pred sobom, ostaće naravno nepoznato i u krajnjoj liniji verovatno duže staze i nebitno. Potez e pešak uzima pešaka na f2 šah je puno, puno jači, naravno dama uzima i sada sledi potez top d6 uz top g6 i nikakvog spasa apsolutno nema. Dakle, veoma, veoma, naravno kralj će bežati po ploči, ali jednostavno morati sam materijal kako bi sprečio mat, ovo je potpuno, potpuno forsirano. Nasuprot tome, dakle, Carlsen ne odigrava potez e pešak uzima na f2, već skakač f5. Pešak d6. To je dakle ideja nepomnjača koji je ispalio veoma brzo i u suštini je jako dobra odbrambena ideja. Ideja je u tome da ukoliko top sada uzme na d6, naravno, pošto razmeni par topova, sada u suštini beli možda može da se konsoliduje, jer ima kvalitet više i možda i može da se odbrani. Carlsen se naravno ostavlja pešaka na d6 u životu i povlači potez skakač h4, naravno sa matnom pretnjom na g2. Pešak uzima na e3 i otvara drugi red za dejstvo bele dame i za zaštitu kralja. Šah, kralj f1, skakač f3, veoma komplikovana pozicija, dakle, pretnje su izuzetno jake i Carlsen preti praktično ili osvajanje materijala ili mat. Brani se potezom dama f2, Nepomnjaši, svestan da će doći do završnice koja je puno slabija. Dakle, pošto otpadnu dame i pošto otpadne ovaj skakač, odnosno razmeni se za topa, vidite u krajnjoj liniji da će crni osvojiti i pešaka na polju d6 i da će doći do završnice sa pešakom više i sa puno aktivnim topom. To se već vidi u ovom trenutku, oba igrača su toga bila svesna, ali nisu imala previše izbora. Ne razmenjuje odmah Carlsen, već daje još jedan šah, dama h3 i sledi potez dama g2. Posle dama g2, dame su razmenjene na g2. Jedino drugo rešenje jeste potez kralj e2, ali ni ovo nije dobro, jer naravno crni uzima na e1, kralj uzima na e1, sad može razmeniti i na d6. Igrati ovu poziciju, damsku završnicu sa pešakom više, i to ovim sjajnim prolaznim ivičnim pešakom koji u svakom scenariju ima odlučujuću silu, sa nesigurnim belim kraljom i sa puno, puno aktivnijom crnom damom, dakle, ova pozicija je apsolutno izgubljena. Dakle, da li će igrati dama g2 ili da li će igrati potez kralj e2, je samo stvar odluke i ukusa, da tako kažemo, belog, da li želi da igra veoma, veoma nepovoljnu damsku ili topovsku završnicu. U partiji se opredelio za topovsku završnicu nepomnjašči, dopuštajući razmenu dama na g2, skakač uzima na e1, top uzima na e1 i top uzima na d6. Dakle, ovo je pozicija do koje smo došli nakon 33 poteza, koja je potpuno izgubljena, dakle, na prvi pogled samo jedan pešak više, ali izuzetno aktivan top koji će se spustiti na drugi red i praktično nezaustavljivi H i vični prolazni pešak. Kralj F3, top D2, napad, pasivizacija topa,
Kao što znamo, u topovskim završnicama više puta smo naglašavali, veoma važno zapamtiti, ponekada je aktivnost topa važnija i od jednog pešaka. Igrači čak, kako bi oslobodili svog topa, razigrali ga, postigli veću aktivnost sobstvenog topa u odnosu na protivničkog i žrtvu i po jednog, nekad čak i dva pešaka. Najgore imati pasivnog topa koji ima isključivo defanzivna svojstva i ulogu u završnici. G6 je jedan fini potez. B4 pokušava da razmeni što je moguće više pešaka, što je ispravno, ali na ovom mestu mora uzeti topom. Ukoliko bi uzeo pešakom, naravno sledi top A2, to zapažate i odmah pada i pešak na polju A4. Stoga je na ovom mestu nepomnjači mora uzeti topom kako bi mogao da štiti oba pešaka, ali kao što vidite njegov top nema nikakvo napadačku ulogu, već samo ulogu brige o pešacima na daminom krilu. Top A2, kralj E4. Naravno, jedina šansa za belog je da pokuša da se što je moguće brže približi ovim pešacima crnim na daminom krilu, da ih eliminiše i da u konačnoj liniji pokuša da gurne svog A pešaka. Ali je puno brži crni H pešak. Kralj D5. Top C2. Naravno, moglo se odmah igrati i H4, H3, znači, ali top C2 samo pokazuje kakav je virtuos Carlsen. Dakle, ovako precizno završnice je veoma malo igrača u istoriji igralo. Vidjet ćete zbog čega je važno i zašto je bolje da je top na C2, a ne na A2. Pešak će u svakom slučaju kliziti, ali kao što pretpostavljate, suštine u tome da kada kralj uzme pešaka na polju C7, da će i crni top uzeti na C3 uz šah, što je veoma važan tempo. Top B3 štiti pešaka na C3, H4, kralj prilazi, H3, naravno, beli mora uzeti, uzima na C7, H2, i sada, naravno, mora da se top spusti na prvi red kako bi sprečio promociju na H1. Top uzima na C3 uz šah, kralj uzima na B6, i sada, naravno, parada je da fino rešenje, deflekcija, odlačenje figure, sledi šah uz neminovnu razmenu topova na B3 i uz nesmetanu promociju crnog pešaka. Naravno, nije još sve izgubljeno za belo, čini se, jer ima sad on jakog aduta prolaznog A pešaka. Problem je samo u tome što je jako teško sa snažnom crnom damom, koja se fantastično centralizovala potezom dama E4, izboriti se. Da je pešak na, već na sedmom redu, to bi već bila druga priča. Ali ovako, ovaj pešak ne može daleko odmaći. Ukoliko bi odmah gurno na A6, naravno, dama je 6, šah i pada top, tako da mora da igra veoma pažljivo. Nepomnjač je pokušao potezom kralj A7, ali usledio je veoma snažan šah. Naravno, kralj ne smije blokirati pešaka, što toga je beli odigrao potez kralj A8. Sledi fini još jedan potez, kralj G7. Zašto trpeti bilo kakve šahove po osnovnom redu? Nema nikakve razloga za to. Kralj G7. I na ovom mestu sledi je potez top B6. Opet, nemoguće je top A6, zbog toga što veoma lako hvata ovako razdvojene bele jedinice, crni u dvostruki udar. Dakle, veoma, veoma lukavo. Dakle, sledi fini potez dama E6, napad na topa, top mora stati iza pešaka, podržati ga u kretanju, naravno sledi šah i naravno uz još jedan šah pada top. Dakle, nemoguće je ovako razdvojene figure sačuvati. Stoga, dakle, nema potez A6, već top B6, ali usledi još jedan fini potez dama C5, 49. potez i ujedno predaja svetskog šampiona koji ne može da pomeri ništa. Pešak ne može da napreduje jer bi pao top, ovaj pešak će u svakom slučaju pasti i pozicija je apsolutno, apsolutno beznadežna. Tačno je da je Carlsen imao dobitak već pre, da tako kažemo, polovine odigranih poteza, dakle to je ovaj trenutak. Dakle, ovaj trenutak podsjećam vas kada je vukao potez skakač F5, a ne potez pešak uzima pešaka na F2 šah, uz ideju da podigne topa na šesti red i zada odlučujući udarac. Ali ovo maltretiranje od još dobrih 23 poteza možda mu je i prijalo. On je pokazao vrhunsku tehniku odigravanju završnica i postigao četvrtu pobedu u ovom meču, ujedno osvojio 7,5 poena. Dakle, pola poena više od potrebnog, na taj način obezbedio i titulu šampiona sveta, po peti put pobedio u meču i što je posebno važno naglasiti, veoma, veoma lako porazio, čini se, prilično indisponiranog rivala.
Bilo je puno priče o tome koliko je Nepomjaščić sposoban da se pre svega psihološki nosi sa teretom ovog meča. Mnogi su sumnjali u njegovu stabilnost i pokazalo se da je upravo ona šesta partija od 136 poteza bila previše za Nepomjaščić, da on nije igrač tipa Karjakina, Karuane, Dinga, ovih igrača koji mogu da se maltretiraju, da tako kažemo, protiv Kalsena u dugotrajnoj borbi. Nepomjaščić se jednostavno potpuno slomio, obeshrabrio i ovaj poraz se sada čini potpuno prirodnim. Važno je napomenuti da se preostale tri partije neće ni igrati. Juče su još postale neke nedoumice oko toga da li ukoliko Kalsen zabeleži pobedu, odnosno u ovom trenutku kada pređe granicu od 50 poena, 50% poena, dakle osvoji 7,5, da li će se igrati preostale partije. Bili su neke oprečne informacije, neki su tvrdili pokazalo se slabo upućeni da moraju da igraju zbog ugovornih obaveza prema sponzorima, ali ne, dakle ovo je poslednja partija meča, igrači mogu da se odmore i posvete pripremama za sledeću sezonu. Nadam se da su nas ovi naši kratki pregledi partija sa ovog meča svideli, da su vam pomogli da se upoznate sa vrhunskim istorijama ova dva velika šampiona i naravno da smo svi nešto i naučili zabavljajući se gledati njihove poduhvate. Srdačan pozdrav, do sledeće epizode.